Dobar dan, gospodine. Dobar dan, dobar dan. Do filozofskog budite ljubazni. Dobro. Filozofski, to na Novom Beogradu, kod? A ne, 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 u centru tamo, gde je zatvoreno za normalan saobraćaj. Da, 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 filozofski, filozofski. Samo za vas taksiste može. Ja pomešao sam sa ovim fizičkim ovim, ovamo. A, da, na DIF mislite? Na DIF, na DIF. Je, da, oni na Slavi tamo pa gore, jeste. Da, bome, da bome. Nije ni on na Beogradu. Nije, da. Šta li ima? Nešto na F ima, ali ne mogu sad nije ni biti. Da, da, da. Možda fakultet dramskih. E, bravo, to ovi glumci. Jeste. A, jeste, jeste, to je na novom, bravo, bravo. Gospodine, samo, znate šta, ja sam oprao kosu. Čestitam. Pa dobro, nedelja je što kažu, red je. Da, da, da. Da, samo ako možete biti ljubazni da ugasite klima uređe. Ne razumem. Gospodine, pa napolje 45 stepeni, evo, pokazuje 42 ovde. Da, da, pa jeste, ali oprao sam kosu i mogu da se prehladim od klime, razumete? Da se prehladite od klime. Pa da. Ja to razumem, ali uopšte nije jako, jako hladno ovde, mislim da je. Gospodine, ne možete reći jako hladno. To je pomalo nepismeno, razumete? Ne može biti ni puno, ni prazno, razumete? Može biti samo mnogo hladno. Aha. Jeste me shvatili šta hoću da kažem? Kako da ne. E, da. Neko tera taksi, neko je filozof. Da, da, pa eto, budite ljubazni, onda uključite grejanje. Šta da uključim? Pa grejanje. Kako grejanje, čoveče, napolje ovi 42 mi pokazuje sve prekada. Pa znam, ali ja moram da osušim kosu, razumete? Hoćete vi da budete ljubazni da protete glavu kroz prozor, tamo je 42, ima se osuši odmah, molim vas. Pa nemojte, molim vas, gospodine, grejanje na 42. Molim vas, evo, i zatvorite taj prozor. Evo, vidite, vi sad meni to duva direktno i mogu da nahladim sinuse, razumete? Gospodine, ovaj prozor je ovo licko otvoren. Pa dobro, eto, za to licko ga zatvorite. Evo, zatvorio sam. Hvala vam, veliko. Molim. Vrlo ste ljubazni. Ne može ni prozor da bude pod klimatizacijom, ne može. Gospodine, morate da shvatite jednu stvar. Klima uređaj. A? To je pre svega jedan zatvoreni sistem, razumete? Bilo to da on hladi ili greje, on, evo, frižider. Zašto su na frižideru uvek zatvorena vrata? Osim kada su ono otvorili, tako, zašto? Hajde, zbog čega? Šta mislite? Pa zato što je to zatvoren sistem, razumete? I onda on tako hladi. Eto, tako zatvorite sve prozore, uključite grejanje i onda nema da izlazi napolje toplota, razumete? Da. Gospodine, vidite, ja se često vozim taksijem, razumete? Bog mi je dao da imam. Da. Pa vi filozofi imate jako mnogo para, pa tako da... Gospodine, ne možete reći jako mnogo. To je nepismeno, rekao sam. Znači, usvojite nešto od ovoga što vam govorim. Da. Nikada ne možete reći jako mnogo. Dobro. Razumete? Jest. To je nepismeno. E, i onda, za svoj novac, gospodine, ja mogu da tražim što želim. Uključite vi meni grejanje, sebi uključite hlađenje, ako imate dvoznosni klima uređaj. Ako nemate, Bože moj, šta ću vam ja? Sam ja kriv što vi vozite krntiju, molim vas. Krntiju? Nemojte, molim vas, to je jedan vrlo solidan auto, znate? Jeste, jeste, vrlo solidan auto za taksi u Azerbejdžanu. U Nemačkoj, gospodine. Kad biste vi izašli sa ovakvim autom na taksi, pa to bi bio skandal. To bi se orila, tresla bi se cijela zemlja, molim vas. A vi ovde se hvalite, ovo je luksuz za auto. Gospodine, ja sam se vozio taksijem i u Nemačkoj. Vi ne znate kakav je to luksus. Vi kad uđete, a ono vozilo namirisano, gospodine. Pa sve miriše, razumete. Pa onaj raspršivač ovako, samo što vam u njušku ne pršti, razumete. To je Nemačka, razumete. To je jedna civilizacija. Da. A ovo ovde, što vi radite, gospodine? Samo što meni ste sačekali u gaćama, molim vas. Gospodine, vidite. Ja se osjećam malo zapostavljeno u ovom našem dijalogu. Ako hoćete da me razumete, ja dajem argumente, a vi samo ćutite i eventualno, koliko vidim, zevate. Ali vidite, u civilizovanom svetu, gospodine, ćutanje je znak odobravanja. A pošto je evidentno da vi ćutite, ja shvatam da vi odobravate ovo što ja govorim. Gospodine, jel vi to dremate za volanom dok ja ovde govorim? Ajde, stigli smo. Dobro, stigli smo, ali molim vas, ja sam se obraćao. Ajde, ponovite šta sam vam rekao. Jako mi ideš na živce. Gospodine, ne možete reći jako. Jako mogu da kažem da mi jako ideš na živce i da bi te jako lako prebio. I zato ti kažem, jako lepo izađi napolje. Gospodine, ne da prebijete, molim. Izađi napolje, filozofe. Molim, budite parlamentarni, gospodine. O, ja sam jako parlamentaran i jako sam strpljivio. I šta pravi, jako ništa ne košta. Parlamentarni, pre svega! Znam, izlazi jako napolje, ajde.
Ajde, udavi me. Ja kosim me udavio, izađi. Šta vam, šta vam je, gospodine, šta vam je? Ne možete reći jako. Izađi napolje. Lozofi, vi ste na kičvu popeli. Gori si od one moje bivše žene. Ma puj, sram te bilo, žuhelo jedna. Ja kosim mi se na kičvu popeo.